I ovaj utorak za bivše radnike elektronske industrije Niteksa Đuki Dinić građevinara protekao je bez povratnih informacija iz vlade kada će i po kom modelu početi isplata zaostalih zarada. Vođa protesta Žarko Đorđević kaže da su pre desetak dana na zajedničkom sastanku predstavnici Ministarstva rada prihvatili dug prema Nišlijama i dogovorili osnivanje radne grupe. Određena sva četiri ministarstva koja će učestvovati u ovim razgovorima, to su Ministarstvo pravde, Ministarstvo rada, Ministarstvo financija i privrede. Tako da na tom sastanku bi trebali da donesemo odluku, odnosno da se dogovorimo o načinu isplate i početku, datum znači isplate. Zamenik gradonačelnika Ljubivoje Slavković okupljenim ljudima nije mogao da saopšti informaciju da li je radna grupa oformljena ili ne, jer niko iz vlade ovih dana nije mogao to da mu potvrdi ili demantuje, pa će informaciju imati do narednog okupljanja radnika. Samo možemo da razgovaramo o dva pitanja, kad i kako. I ništa drugo. I ja mislim da ovaj način okupljanja i ovaj način reakcije kakav vi radite treba da zadržimo sve dotle dok ne budemo rešili pitanje. Da na jedan ozbiljan, civilizovan, ali ozbiljan i odgovoran način stanemo do kraja da hoćemo da nam vlada reši problem koji je dužna da reši. Jer ako dignemo ruke, mi oni će još radije čekati o toga. Novi skup već je zakazan za 7 dana, najavio je Đorđević, a Slavković očekuje da će novoformirana radna grupa imati nekoliko sastanaka na kojima će se definisati način isplate za ostalih zarada.